dosta mi je što brinem za Muriju. Kapiraš šta ti govorim? Ne. Dogovoreno. Naravno. Dogovoreno. Ne brini. Saznaću. Ja. Ej. Aha. Aha. Da. Ne mogu reći kad, ali možda kasnije. Ja. Aha. Moram biti oprezan. Kako ti kažeš? Tvoja riječ. Slušaj, možda neke pčele ne vole maticu. Treba nam više informacije. Da, nazvaću te. Ja. Aha. Car je još obučen i ne znam kako izgleda. Ne. Dogovoreno. Ike! Keep up, come on! Ojdi mi! Ikde! Ne znam.